Još jedan muzički gost nam se pridružio, u pitanju je Zvezda Granda i ovom prilikom mi mu čestitamo njegov rođendan koji je juče proslavio, a bio je pre desetak dana i napunio 19 godina. Marko Gačić, dobar dan i dobrodošao. Dobar dan i hvala na čestitkama. Kako ti je bilo, Marko, juče? Bilo je odlično. Ludo i uzbudljivo. Da, sinoć smo proslavili. A zašto tek sinoć? Imao sam ispite. Ma divno. Dan za danom. I juče sam imao posljednji ispit, da. I onda sam onako rasterećen proslavio. Očistio prvu godinu, je li tako? Ne, srednju školu sam završio. A ti srednju školu? Da. Ja mislila prvu godinu, pa kako 19 godina i tek sad završi srednju školu. Pa tako, četvrtu godinu srednju. Pa takva je procedura kod nas. Ja molim snimatelje da se ne ubacuju. Oni su davno završili srednju školu, to su svi ljudi koji imaju po 40-50 godina, pa ne znaju kako je to trenutno. Evo, smeju se, umiru od smeha. Strašno, Marko, tako ti to kad dođeš u Grand magazin. Da. Reci mi, pa je li bila matura? Nije maturu, imam 11. sad. 11. juna. Znači, ja sam sve promašila. Proslavit ću maturu. Dobro, je li ima nova pesma? Nova pesma se... Krčka. Krčka, da, bit će za par dana. Divno. O kakvoj pesmi je reč? Pa u mom fazonu. Narodnjak je... Brža, sporija. Brža je, da. Brža. Zašto nisi probudio, Marko? Pa trudim se da se razbudim. Aha. Malo pre sam ustao, zato što smo do jutra zaglavili. Imamo telefonsko uključenje. Možda neko normalniji od meni. Halo, dobar dan, ko je sa nama? E, halo, gledateljka je jedna starija gospođa. Htjela bi Marka da pitam šta je sa ovom Aleksandrom i sa Ljubomirom? Jesu li još u vezi ili oni su drugovi? Jeste. Jesu u vezi, su bili su sinoć kod mene na rođendanu, Ljubav Cveta, to je Ljubav velika Cveta. Ljubav. Ja baš se interesujem, nigde ih ne vidim i to, pa me boli baš ako su reku prekinuli. Kriju se oni, gospođi. Ja imam sina, ja isto tako. Pa, eto, tako. A kako se zovete, nismo čuli? Svetlana. Svetlana? Odakle zovete? Molim? Odakle zovete, iz kog grada? Iz Valjeva. Jel pratite Grand Narodnu televiziju? Da, da, uredno. I baš čekam samo kad će biti tamo negde, ono, da pevaju tamo kod ovoga, ovo, za dušu, kako se zove, pesma za dušu. Pesma za dušu kod doktora Šveleta. Da, da. Biće, biće, ja mislim da je večeras, utorkom, je li tako? Da. Da, da. Da, eto, ovaj, naša... Kažete. Kažite. Oće li biti oni večeras? Biće, biće kako neće. Uživo, pesma za dušu, da. Ne, oće li tih dvoje pevati? Aleksandra Prijović i... E, pa sad ne znam baš da li će oni biti gosti, ali su i tekako često na Grand televiziji. Aha, da li Marko to? Da. Da li zna Marko da li večeras? A Marko da li zna? Ja ne znam, ali mislim da ne. Nisam sigurno. Ne, jel? Kad može da se vide oni na televizoru? Šta, kada može? Kad možemo da ih vidimo na televiziji? Pa oni su bili nedavno naši gosti, ali bit će ponovo. I često puštamo Aleksandrinu pesmu. Da, za nas kasno je veliki hit. Da, i ne vidim ništa. Pa me brine da su još u ljubavi. Bi u ljubavi su Cveta, kao što reče Marko, sve je u najboljem redu. Sve je u najboljem redu. Yes. Baš mi je drago, jer ih mnogo volim. I tako. Eto, imam ja sina kao oni i tako da... Puno hvala što ste se uključili. E, hvala i vama. Prijatno, veliki pozdrav. Marko, jesi ti kumovao njihovoj vezi ili ne? Pa nisam. Nisi? Ja sam Ljubu upoznao u toku takmičenja za Zvezde Granda, a Aleksandru znam od ranije. I eto, oni su već bili u vezi možda par meseci kad smo se Ljuba i ja upoznali. A viš kako ljudi to prate pa znaju da si ti njihov zajednički drug? Pa da, mi se baš dosta družimo. Jel da, baš ste bliski? Da, sa Ljubom. Od takmičenja sam u najboljim odnosima iz cele grupe. I stvarno se svaki dan čujemo i stalno se viđamo. I evo, ja ga pozdravljam i njega i Aleksandru. Da. Sad u nedelju si gostovao kod Saše Popovića u Zvezda Grande specijale emisiji. Da. Boga mi, onaj kviz, ti svako pitanje znaš. Je li ima nešto što ne znaš? Pa nije, nije. Čak i pamtiš ono pre što te Sale pitao. Jako mlada, zaista znaš. Znam dosta tih pesama, ali ne znam sve normalno. Dobro, niko ne zna sve, ali dobro si u tome. Prošli put sam bio bolji. Jel? Jeste, rekao si. Da, više sam pogodio. Koliko si sad pogodio? Pet sam. Pet? Da. A, pa dobro. Reci mi, ta pesma koju
pripremaš, koja se krčka, koja će izaći za par dana, ko je radio, kakva je? Radio je. Si zadovoljan? Ja sam prezadovoljan. Sad vidjet ćemo kako će gledalci biti zadovoljni. Borko Radivojević radi. I vidjet ćemo. U mom fazonu je pesma. Koja ti je to pesma po redu? Treći. Da. Da. Hoćeš tako raditi single po single, pa onda skupiti za CD? Pa verovatno, ne znam, o tome nisam nešto razmišljao, a i nemam ja sad neku ogromnu, veliku karijeru da snimam album. Vidjet ću, još malo. Malo po malo, da. Kakav je plan za ovo leto? Hoće biti odmora, nastupa, znaš unapred? Teško, za odmor teško, jer uglavnom ja radim svadbe i to mi kažemo tezge. Vikendom, da. Sad to je sezona. Najviše veselje ima jun, jul, avgust. Tako da teško da ću uspjeti da odem malo da se odmorim na more. Pa dobro, onda september. Vidjet ćemo. Ja bih voleo. Ti bih voleo, da. Je li imaš devojku? Nemam devojku. Zašto? Pa ne znam. Pa ne znam. Nemam. Imao sam. Imao sam, da, imao sam. Ali nešto mene... Ne privlačiš, ne imaš devojku. Nisam našao baš da bude to. A, nisi naišao još uvek na pravu. Na pravu, da. E, pa lepo. Je li ti žao što si završio srednju školu? Pa nije, ali tek sad ja spremam prijemni Bože zdravlje, upisujem akademiju. Ozbiljno? Da. E, pa lepo. Sad za mjesec dana imam prijemni ispit. I tamo od oktobra kreće. Dakle, ti u stvari slušaš savete našeg današnjeg gosta Enesa Begovića koji kaže da je itekako bitno obrazovanje u pevačku karijeru, da imaš neki siguran hleb u rukama. Normalno, pa to je najbitnije. Jel' tako? Znači, uporedo ćeš sa svojim karijerom i studirati. Pa da, školovanje mi je svakako dosta bitno. Želim da naučim jer se bavim tim poslom. Od pete godine ja sviram harmoniku. I u tom svetu sam, ja sam završio i nižu muzičku kao harmonikaš, upisao sam srednju i želim da nastavim to. Bravo, odlično, svaka čast. Dok ne izađe nova pesma, mi slušamo jednu tvoju staru koja se zove Ludo srce. Si zadovoljen sa njom i sa reakcijama te pesme? Jes. Ja vidim da si prezadovoljen. Jel ti voliš da gostaš po emisijama? Volim, kako da ne u to. Ali ne voliš što puno da pričaš u emisiji, jel to? Pa volim, nego sam sad malo pospao onako. Dobro, sljedeći put ćemo te zvati negde posle 18 časova, da više pričaš. Dobro, pa i ovo je sad već dosta kasno, ali sam jutro zaglavio. Ali si juče slavio rođendan i mi zbog toga imamo razumevanje za tebe. Marko, puno ti hvala što si bio naš gost. Hvala vama. Želimo ti puno sreće sa sljedećom trećom pesmom i premijerno da ovdje u Grand magazinu da je pustimo. Hoćeš snimati i spot za istu? Ne znam, to ću vidjeti još. Zašto? Pa... Ja pokušam da izvučem koju rečenicu više, ali ne vredi, Marko. Ne znam šta. Ja sam planirao da snimim nešto malo drugačije, pa da za to uradim spot. A za ovu nećeš? A za ovu pesmu vjerojatno ne. Dobro, dok je grandove scene, tebi nisu ni potrebni spotovi. O da. Je li tako? Hvala ti još jednom i u nastavku slušamo Marka i njegovu pesmu Ludo srce. Ove noći vino crveno tetovira moju tugu. Zašto mene život muči, nisam rekao čak ni drugu. Video sam zlato moje, posle nekih godinu dana. Ona sada drugoga ljubi, a mene naša pesma ubi. Ludo srce još uvek je voli, dobro mi je, ali se boli. Moje zlato, drugo me sija, bivša ljubav najmilija. Ludo srce još uvek je voli, dobro mi je, ali se boli. Moje zlato, drugo me sija, bivša ljubav najmilija.
muška suza krene, nek me kao žile ceče, da me seća na jednu ljubav i na ovo tužno veče. Pitaju se sada ljudi, jedna tura drugu stiže, šta to onaj dečko slavi, eh kada bi samo znali. Ludo srce još uvek je voli, dobro nije, ali se bori. Moje zlato, drugo me sija, bivša ljubav najmilija. Ludo srce još uvek je voli, dobro nije, ali se bori. Moje zlato, drugo me sija, bivša ljubav najmilija. Bivša ljubav najmilija. Ludo srce još uvek je voli, dobro nije, ali se bori. Moje zlato, drugo me sija, bivša ljubav.